posljednja tema o kojoj pričamo večera su evrointegracije. Obojica se javno zalažete za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Ali gde su vam dokazi da ćete Srbiju tamo uvesti brže nego vaš protiv kandidat? Vi ste, gospodine Nikoliću, danas ponovo doveli u pitanje evropsku budućnost Srbije. Nekoliko godina ste menjali svoju politiku, čime sam ja bio zadovoljan, makar u retoričkom smislu, ako ne i u praktičnom. Ali danas ste, potpisujući sporazum o saradnji sa gospodinom Koštunicom, samo da biste obezbedili njegovu podršku, da biste uspeli da pobedite na ovim predsjedničkim izborima. Vi ste danas pristali da usaglašavate vašu politiku sa političkom strankom koja je potpuno jasno rekla da Srbija ne treba nikada da uđe u Evropsku uniju, nego da zadrži jedan status ekvidistance, odnosno neutralnosti prema Evropskoj uniji i prema drugim državama. To je jedna opasna politika. To je politika u kojoj se šalju dijametralno suprotni signali u svet. Svet neće da sarađuje sa Srbijom koja kaže danas ide u jednom pravcu, sutra u drugom pravcu. I to je inače karakteristika vaše politike, nedoslednost. Vi menjate vaša mišljenja često, menjate mišljenja o ljudima, govorite o nekim ljudima da su vam politički očevi kao Vojislav Šešelj, kasnije kažete da su miševi i monstrumi kao što kaže vaš saradnik. Nazivali ste Bogoljuba Karića kriminalcem, sad kažete da vam je saradnik. U Evropskoj uniji ste govorili da treba Srbija da bude crna rupa na njenom tepiku, sad kažete da hoćete u nju, a sad kažete i da nećete. Da. Gospodine Nikoliću, vaši argumenti. Pa ja jedini ovde večeras imam argumente. Ovo je zaista priča iz prošlosti. I zaista vidim da ste bivši predsednik i sad neku tugovanku za svojim mandatima u kojima ste nešto uradili ili niste. Dakle, vi ne govorite istinu, gospodine Tadić. Evo da upotrebim izraz koji je prihvatljiv za voditelja. Pa šta ste obećali, gospodine Tadiću, građanima Srbije? Pa jeste obećali 200.000 novih radnih mesta? Pa jeste obećali 1.000 evra po građanju? Pa jeste obećali 2009. budemo u Evropskoj uniji? Hajde sad da pričamo malo o tome da li sam ja vama pretio. Prvo, nikada vam u nekoj emisiji nisam pretio, niti ja bilo kome pretim. A drugo, kako to da sam vam pretio, a posle toga smo se sastajali bar u 2-3 meseca da razgovaramo o državnim pitanjima. Kako to da niste osjećali strah od toga što sam ja pretio? To vam sad koristi samo da neke stvari dokazujete koje nisu tačne. Ja sam pripadao stranci koja je bila protiv Evropske unije. Traži se da ta stranka glasa za sporazum o pridruživanju. Izbačen sam iz te stranke, gospodine Tadić. Bilo to hrabrost koju vi nikada u životu nećete pokazati. Ta hrabrost me je koštala 4 godine mirnog života. Skoro 3,5 godine, po vašem nagovoru. Moji bivši prijatelji iz one stranke su pljuvali moju porodicu, govorili svašta o meni. Vi ste mi javili da mi preti smrt od mojih bivših članova, jer zato što je Vojislav Šešelj angažao ubistvo da me ubije. Sve zato što sam odlučio da osnujem stranku čiji će cilj biti da Srbija bude u Evropskoj uniji. A što čega ste se vi danas setili da ja nisam zagovornik toga da Srbija bude u Evropskoj uniji? Ja hoću da budemo u Evropskoj uniji. I rekao sam vam, jedini uslov koji ne mogu da ispunim, to je da se odreknemo Kosova i Metohije, pa valjda niste ni vi toliko otkačili da prihvatite takav uslov. Dakle, Evropska unija zahteva implementaciju onoga što usvojite, gospodine Tadiću. A ne samo da u Skupštini podižete ruku, glasate i prijavljujete Evropskoj uniji koliko ste novih zakona usvojili. Vi ništa niste implementirali. Evropska unija, kad je shvatila da Srbija više neće da skrene sa evropskog puta, ispustila vas iz kolevke u kojoj vas je ljuljala, pa vas je pitala kako je izvršena reforma pravosuđa, pa vas je pitala kako se vrše privatizacije, pa vam je rekla da mediji nisu slobodni, da su mediji u rukama vaših neposrednih saradnika, najboljih prijatelja, ne samo po uticaju na medije, nego i po vlasništvu u tim medijama. To danas radi Evropska unija. Pa prvi put ste izašli na izbore da Evropska unija ne kaže treba da pobedi Boris Tadić, pošto Tomislav Nikolić nije onaj sa kojim će Evropska unija da razgovara. Dakle, pred ovim izborima oćutali su svoju podršku i Moskva, i Vašington, i Brisel. Pozvali ste onog nesrećnog Milorada Dodika koji ne shvata šta je Srbija i koji ne shvata da je Srbija majka u kojoj on ne sme da izdvaja nijednog pojedinca kojeg bi politički podržao, ali to ja nikada neću da zamerim, ja opraštam svim ljudima, njemu sam 3 puta zamerio, mogu još 1 put. To ste vi, gospodine Tadiću. Hvala.